tiki deksi. Uuu, čoveče, ti se mene poznat naš, neko nešto. Znam te s TikToka, džabe, ali dobar si, gotim te. Ja, brate, više, ja mogu sprdam ljude ovde. I to sam gledao, i to sam gledao klip, brate, kad si zajebavao vojaž i on je rekao da ti se zna. Taj klip mi skoči. Buraz, ja vidim, brate, ti stream kao na ome gledaju. Ja rekao do ja, sad ću njega da sprdam, još teo zastavu da stavim, čekaj, deci. Ali treba da radiš to, do ja ih skidaš i do ja radiš. A nisam ja, brate, loš, imam ono baklavu, tu lumbu da ti ponudim nešto, brate. Ako, evo, gledaj sad ovako. Ako me ne vidaš, mogu da ti preporučim da ove godine na more, kada odeš u Heljada, u Grčak. E, vidi tamo Heljada, gdje mi se neko nešto, prvi, drugi prsten, nešto, ne znam. Imaš tamo sire, hobljovan u nahu frezlja, vidi. Kako, šta imam? Imam sir. Sir, e, ali vidi ovako, to ti pravi jedan moj drugar Albanac, Fakmir se zove, znaš kako ljepše? Fakmir. Fakmir. Šalim se, kako... Dobar si, brate. A znaš šta treba da radiš još? Evo ti moj savjet, brate. Probi da uradiš još nešto, da imaš još nekog karaktera. Družujem u sebi kako hoćeš, si gledao Jet Set, brate. Da. Znaš kako kaže... Boban, buraz, ovako ti kaže. Ne, ne tucite ga, nije to svemirac, to je debeli bugari naziv. Dobar. A treba da koristiš sve to i da, brate, snimaš što više, brate, možeš tih, brate, ono. To ti kažem, ja, brate, mogu ti imitiram što hoćeš, mogu ti pričati, znaš kako Hrvati pričaju ovako. Bok. Šarke, obraćam ti se na hrvatskom kako bi me razumio, jer očito pričamo o različitim jezicima, fakat, ti mene ne kužiš, kaj, ne kužiš me? A ono, kaj ne kužiš, ono, ne znam šta ti dilaš dičke, ali ono, fakat. Vidi, brate, mogu ti imitiram i Sunđer Boba i Kebakara, što kako si smeli Sunđer Boba? Do jaja, kažem ti, treba to što više da koristiš da snimaš te raznovrsne. Mislim, ja ti kažem, ja sam samo video kao Albanca, brate, na TikToku, zato ti kažem, treba da što više koristiš da snimaš i druge karaktere. A to jeste, ali vidi, znaš ko je for, uđem ovdje da sprdam ljude i imam brda klipova koje je vidjelo baš dosta ljudi. Otišlo viral, jeste. Da, i onda malo, brate, ovdje, evo ga njel, bana, te pevaj, brate. Joj, jesi vidio pesmu koju sam pravio? Ne. Jo, brate, znaš sigurno da Ferrarija, ovaj, crnog ceraka Ferrariju, no, kako ja bre nismo. Ja sam to napravio parodiju, brate, i sad pravim drugu. Razumeš? Znate, kako se zoveš ti na TikToku, tačno? Evo, piti ljudi. Pa i TikTok, YouTube, Hot Vojkan. Kao ja sam trebao da streamam... Hot Vojkan, to ljudi, zapratite ga tamo. Jo, Šarki, ljubim ti dlaka... Ljubiš mi, lakat mi ljubiš. Dlaka, poljubim ti dlakave ruke. Ali imaš i facu, namisliš ko Albanac, isto onako prljava, pa, bezobrazno. Pa, brate... Onako... Slišaj ga, ne, a vidi, brate, ja sam s Kosova, živim u Belgiju. Jo, mogu ti kažem nešto, vidi ovako, ja sam radio kukuvardu skoro, brati, kad sam krenuo da se bavim, ne znam, na TikToku 50.000, na YouTubeu 10.000, imam razumiješ. Mm-hmm. I ja radio jednom, brate, restoranu, i ja sam radio s jednom tvojim bivšom, a neću kažem... Ona mi je rekao da je bila s tom, kad si to tek krenuo da radiš, sigurno znaš ko je, brate. Čekaj, ali iz Beograda ona? Da, mogu ti kažem kako se zove... Čekaj, pazi šta priča, na live-u ne, si tako. Ne. Evo, čekaj da uzem na Instagram. Hot Vojkan, brate, jedan jedini. Pazi, ona meni rekla, ona je devojka je 2001. godište... Plavušica. Piši u DM-u. Kako si ti upisam, Šarki, šta? Šarki, tri donje crte. Evo ti. Kako se... Da. Čekaj, odakle je, to mi napiši. Koji kraj je to? Okej, okay, znam. Znam, ali davno smo bili, to je baš kratko trajalo. Da, to mi je rekla, brate, razumeš, kako se zove, tako da naš ono... Izvini, znaš kada su, mi su bili 2019. brate. Iš, druže, ja tad joj pesak bajo. Šalim se, ali ovaj... A viš, ona se pohvala kako je bila sa mnom, a kada je to bilo kad ti ona to rekla? Druže, ja sam, kad mi je to rekla, pa pre jedno 3-4 mjeseca možda. Čega se ona seća, ja zaboravio da ona postoji, kunem ti se. Ne, ona meni kaže, brate, izlaziš mi non-stop na TikTok, kad tebe vidim, samo tebe skipam. Ja rekao, što? Kao ne znaš da imitiraš nikoga. Ja rekao, dobro, super, znaš, ono, šta? Gliš to se znojio, bomba, brate, bomba. Aqua Park ti blej, pošto. A, brate, vidiš, imam i malo, ono, razumeš, ono, dlake. Poželjno bi bilo da ti probušeno, majca tamo onda proturiš te dlake, brate, razumeš. A ček, šta si rekao da liči na Albanca?
Ne, ne, kad napraviš facu onako kao oni, znaš, isti si. To, to, to. Onako, oni su onako sa špicasim nosom onako zajebani. Brate, vidi, ja sam s Kosova, znam ih kako dišu, buraz. I znaš koja je fora, kako ti pravi Albanac izgleda, ima ovako, ovo sam ja pustio samo zbog toga, evo ljudi inače, znači vidi, ja sam pustio samo da bi ličio kao oni, znači vidiš, pustim brat, brkove, bratica, ja već, da, zarasto malo, zarasto. To, to ti kaže, ispletim kikicu, bevate, pošto, razumiješ, ja sam ti odatle, ono, znaš kako ti specifičan Albanac izgleda, brate, glava obrušena kao dijamant, brada špica, sva. Oči uvučene ovako unutra i specifično vilic. Znaš kako kad tako uzme da jede neko nešto da bude ljepota. Dobar si, dobar si, majke i moras. Tako da, tako da, brate, ono, treba je česa, brate, uf, kako je čovjek ispalio. Priču s Česom, brate, ovdje on kao... E, Čes je gotivo lik. Jeste, jeste, gotivo ne, ne kažem, jeste, brate. I za tebe sam čuo od svih youtubera, brate, koje sam upoznao ovdje ovako. I pre nego sam krenuo se da bavim youtuberom, nije ulačenje u bulju, rekli su mi neki ljudi koji su bili jednom s tobom da si gotivo lik. Uživo. Pa pazi, pola njih stvarno misli to, a pola njih priča to da ih ne bi isprozivao u klipu. To ti kažem, to ti kažem, znam to fuzono pozoraš, praviš, druže, znači što sam ja radio u streamu, ja za svaku donaciju druže jebo krevet. Daj me za jebavi, brate. Dok, 100 evra, jo, dođemo da ovdje, ovako, pomerim stolicu, čekaj, pomerim ovako, dođem, kura, skoči mi ovako, tome! Uraz! Evo, bukvalno to sam radio. Oh, slow, slow, slow. Isključih ja nešto, šta uradih ovdje, evo. Razumeš, brate, ovaj, tako da česam ispalio bio fuzonu, aj, kao dođeš kod nas na, kako se zove ono, revolucija, institucija? Aha, da, da, server za GTA, da. Da, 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 da roleplayaš Albanca, dobra fora je, evo, sad kad romisi. Ti kažem, mogu... Treba da radiš to, treba da radiš to, brate, majke. Pa, to i hoću, brate, i on kao, ajde, ubacit ću te ja tamo ovo, ono, i on kao, ja, materiju, bacim te za dva dana, napiši mi na TikTok. Ja rekao, dobro, i ništa, ja mu poslao poruku, ja brate ima nešto od toga, ništa. Mislim, znaš, ono, ko zna koliko poruka ima, ja dosta poruka pa ne vidim sve. Pa da, ali njima to isto bio bi do ja kontent, nemam pojma što nisu u tom fotonu, mislim ono, a hteće vrata nego ono, zaboravili su. Ne znam, ne znam, brate, iskreno, sa dosta youtubera sam pričao od svih youtubera, brate, da kažem, jedini lik koji mi je gotiv, ono, ovako, je ovaj Beverly. Beverly, dobar, da. Beverly je, brate, svi mi kad sam pričao, to mi nekako nešto na... Evo, brate, ja ću reći moje mišljenje, Goldenito, buraz. Ja ne znam kako neko tog dečka može da gleda, majke mi ti kažem. Ja kažem, brate, dečku u problemu, ali jebik. Nemam ništa protiv njega lično. Ma nemam ni ja ništa, nit ga mrzim, nit ga mirišem, nešto sad, ali... Brate, stvarno je ono, mislim, what the fuck, jebik, očigledno ljudi ono imaju stvari izbora, što bi rekli, svako ima pravo da bira šta će. Ono s onim likom što je radio s onim Mihajlom iz Pirota, druže, ja gledao to na streamu. A vidiš, oni su našli, oni su nažalost našli tog momka koji, brate, nije čisto glavika, moram tako kažem, brate. Pa di jeste. Pa i, brate, koriste ga, razumeš, to je meni glupo, brate, razumeš, to je cijela poenta. Jebi ga, brate, šta ćeš. Pičim, brate, moram da pičim, da te pozdravim, idem dalje, brate, još malo sam omeglo, pa poslije idem da vratim na TikTok, malo da listam, tako da... Ljubite, brat, ljudi, Hot Vojkan, zapratite ga. To je to, ljubite, brata. Ljubi brata, ljubi brata, to je strok, a brata, ljubi brata. Ljubim te u albanski mozak, ajde, skočit će ti neki klip, 100%. Ajde, ajde. Ljubite, brata, čao, legendo. Čao. Gutivalik, dobar je lik.